Dobroveče, gledate Razgovor s povodom Radio Televizije Kragujevac. Ja sam Bojana Krstić, moj večerašnji gost Tomislav Momirović, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Dobroveče i hvala što ste ovde. Dobroveče. U Kragujevcu je krajem prošle godine počela realizacija projekta Čista Srbija. Šta je do sada urađeno? Tako je. To je praktično najveći ekološki projekat u istoriji ove države. Plan je da u narednih 5 godina investiramo 4 milijarde evra kako bi izgradili kanalizacionu infrastrukturu i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda pre svega. Ako mi dozvolite, mi trenutno na teritoriji cele države imamo jedan problem koji postoji više decenija, više od 50 godina, da sve otpadne vode idu direktno u reku. Mi time zaista narušavamo našu prirodu. I predsednik Republike zajedno sa vladom je doneo jednu odluku pre 2 godine da mi te okolnosti moramo bitno i radikalno da promenimo. Mi moramo da investiramo ove pare, da izgradimo kanalizaciju i da izgradimo postrojenja kako bi očistili našu prirodu. I ako smem da budem ovde i ličan, to je jedan od mojih ličnih prioriteta. U Kragujevcu smo krenuli da radimo u centru grada 41 km kanalizacione infrastrukture. Plan je da izgradimo još 220 km u naredne 3 godine. Da ceo grad, kad kažem ceo grad, standard je 80% površine grada, ima priključak na kanalizacionu mrežu, ima priključak na postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, kako bi sve otpadne vode, koje, odnosno prerađena voda, išla u reke čista, jer to je jedna misija. Mi ne možemo ovaj investicioni zamah koji imamo danas u Republici Srbiji, a koga smo svi svesni i svi građani mogu da vide, sve ove puteve i autoputeve, mi danas gradimo 10 autoputeva i brzih saobraćajnica. Mi ne možemo da ostavimo te okolnosti, a da ne rešimo ovo pitanje, i mi smo tome jako posvećeni. U okviru projekta Čista Srbija, osim rekonstrukcije postojeće i izgradnje nove kanalizacione mreže, šta će još biti rađeno u Kragujevcu? Zgradit ćemo veliku deponiju. Opet, kažem, Kragujevac je naravno kao jedan od najvećih gradova u Republici Srbiji, kao centar Šumadije, kao centar industrije ove zemlje, kao grad sa velikom tradicijom, kao jedno pravo urbano mesto u našem fokusu. Mi moramo da izgradimo ekološku infrastrukturu, mi moramo za 5 godina da njega dovedemo, da izgleda kao što izgledaju gradovi u Austriji i Švajcarskoj, da se ne izbacuju otpadne vode, da sve kompanije koje imaju svoje postrojenja, da one imaju prečistače. Mi smo krenuli da radimo na tom projektu i ja se nadam da ljudi mogu to da vide. Na 3 lokacije trenutno se izvode radovi. Radovi se izvode i u Kniću. Za godinu dana će početi i u Batočini. I to će jednostavno biti jedna tiha revolucija, znate, jer to nisu projekti koji se tako jako vide. Ali kad vi imate kanalizaciju, kad imate postrojenja, vi imate preduslove za život u čistoj prirodi. Kragujevac je, pored tog projekta koji je, opet ponavljam, moj lični prioritet, zaista shvatam kao i ličnu obavezu da posle mene, odnosno posle mandata koji ja obavljam, priroda bude čistija, preduslovni za život budu bolji. Pored toga mi investiramo u jako puno stvari ovde. Mi smo stavili fokus da povratimo industriju u Kragujevac. Svi su svesni da je Siemens došao, da u Mind Parku Mind postoji kompanija koja takođe se bavi šinskim sistemima. Jako pažljivo radimo da dođe Stadler, da dođe Škoda. Ove godine krećemo da gradimo prugu do Mind Parka i to će biti zaista jedan vrlo važan projekat, pruga Sobovica, Lužica, 17 km, izuzetno značajan projekat da bi mogli da dovedemo sve ovo investicije u železničku infrastrukturu, jer to je izuzetno tehnološki zahtevna grana privrede. Plate tu nisu ni malo male i perspektiva je zaista velika, jer imajte na umu da cilj naše politike i zašto mi gradimo svu ovu infrastrukturu, da bi sproveli plan Srbija 2025, da prosečna plata bude 1000 evra, da prosečna penzija bude 500 evra. To je naša misija. I najteži deo posla nije pred nama. Mi smo uradili jedan dobar deo posla koji, po mom mišljenju, je najteži. Najteže je bilo spustiti nezaposlenost sa 30%, tačnije sa 28,9% na ispod 10%. Najteže je bilo podići minimalnu platu sa 15.500 na 35.000. To su stvari o kojima nismo mogli da sanjamo. Da mi 10 godina imamo stabilan kurs dinara. Da više niko ne mora da razmišlja da li će da menja dinare u evre. Danas ljudi i velike transakcije obavljaju dinarima jer imaju poverenje u svoju valutu. Gde je Kragujevac na tom putu razvoja Srbije u okviru plana koji ste pomenuli? Znate kako, da bi svaka lokalna samouprava i jedan grad
pratile velike investicije u infrastrukturu. Neophodna je dobra sinergija lokalne samouprave i republičkih organa. Ja mislim da smo mi zaista sa gradonačelnikom i sa njegovim timom postigli jednu neverovatnu sinergiju. Mi ovde gradimo skoro 1000 stanova za pripadnike službi bezbednosti. Naš cilj na teritoriji cele države da ni jedan pripadnik službi bezbednosti, da ni jedan policajac, ni jedan vojnik, ni jedan pripadnik sudske straže, bezbednostnih službi nema nerešeno stambeno pitanje. Mi smo krenuli i završavamo. Početku smo za prvih 5 kilometara završavamo eksproprijaciju, radili smo urbanistički projekat zbog cele ove euforije oko izbora, da ne bi bili prepoznati kao neki koji otvaraju projekte pred izbore. Smo to malo prolongirali, krećemo za mjesec dana da izvodimo radove. Ne može Kragujevac da bude nikako drugačije povezan osim najkvalitetnijom saobraćajnom infrastrukturom sa koridorom 10. Govorite sada o severnoj obilaznici. Severnoj obilaznici oko Kragujevca i nastavku dole do preko Gruže do uključenja na Moravski koridor, tačnije na koridor 11. Znači mi to ne da moramo da uradimo, to je jedan od naših apsolutnih prioriteta. Mi smo već uradili veliki deo posla da bi to započeli. Nažalost, mi smo prihvatili kao stranka, kao politička struktura određene uslove da ne smemo da započinjemo radove, a praktično i nismo u poslednjih mjesec dana ništa započeli. I podsjetio bih malo ljude kada pričamo o funkcionerskoj kampanji, da se prisete pre mjesec i po dana mi smo otvorili jednu jako važnu deonicu na teritoriji cele države, obilaznicu oko Čačka, deo od Preljine do Pakovraća, 11 km, jako značajni, ne samo za grad Čačak, nego za sve ljude koji od Beograda i Novog Sada idu ka Crnoj Gori. I tu deonicu nije otvorio predsednik Republike, ni jednom se nije slikao pored te deonice. A ta deonica omogućava Čačku potpuno drugačiji razvoj, omogućava neverovatno brži tranzit za sve ljude koji idu ka Užicu, Požegi, Arilju, Ivanjici, ali i Istočnoj Bosni i Crnoj Gori. Toliko o funkcionerskoj kampanji. Zato smo neki projekte rekli, ok, ajde da ne bude pretenciozno, ostavit ćemo posle izbora. Ali ja mislim, i to je moje iskustvo u ovom resoru, kada mi krenemo u realizaciju projekata, više niko ne sumnja. Ja se ne suočavam sa pitanjima da li će to biti završeno. Svi ljudi znaju da će to biti završeno u zadatim rokovima, u predviđenim budžetima. To smo mi dokazali u prethodnom periodu, jer voleo bih da ljudi imaju na umu kako smo mi imali infrastrukturu pre nego što je predsednik Republike preuzeo da vodi državu. Mi smo imali infrastrukturu ne iz 90-ih, iz 70-ih nasljeđa. Zbog čega se toliko dugo nije ulagalo? Jednostavno, ja ne volim da budem negativan i da kažem da ti ljudi to nisu želeli. Verovatno da jesu želeli. Oni nisu bili u stanju ni da rekonstruišu jedan muzej u Beogradu. Ja opet mislim da oni nisu želeli da ga rekonstruišu, nego jednostavno prvo nisu imali tu sposobnost, nisu imali te mogućnosti. Da biste vi vodili ovakve investicije, i danas kažem, više jedno ponavljam, gradimo 10 autoputeva i brzih saobraćajnica, gradimo najmoderniju, najbržu prugu u istočnoj Evropi, vi morate da imate ekonomsku snagu. Ta ekonomska snaga može da se obezbedi samo jednom stabilnom i odgovornom politikom kakvu mi imamo 5 godina. Ona mora da ima jake osnove. Osnove za ovu politiku je fiskalna konsolidacija koja je sprovedena 2014. i 2015. godine. To su teški koraci koji su omogućili sve ove investicije. I to smo mi postigli. Zato više nije tema. Svi ovi autoputevi, mi gradimo Moravski koridor, najmoderniji autoput u jugoistočnoj Evropi, autoput koji će spojiti Kruševac i Čačak, koji će spojiti koridor 10 i koridor 11. Mislim, to su tako velike promene koje se dešavaju u ovoj zemlji. To je takav veliki skok koji smo mi postigli. I nećemo se na tome zaustaviti. Imajte na umu da putevi, infrastruktura, to nisu štima. To su preduslovi. Mi imamo danas infrastrukturu i često na teritoriji cele države i dalje. Mi imamo infrastrukturu koja je stara 50 godina. Mi se trudimo i ubrzano rešavamo te probleme, jer mi moramo naravno 2-3 godine da završimo ili da završimo 70-80% ovog posla, da izgradimo infrastrukturu, da ostvarimo mogućnost da dođu nove fabrike, da postojeće kompanije imaju mnogo bolju perspektivu, da plate porastu.
da se razvija socijalni i kulturni život na višem nivou. Izgradnja severne obilaznice je takođe preduslov za dolazak novih fabrika i novih investitora, jer će duž njene saobraćajnice biti formirana nova industrijska zona. I ono što sam htela da vas pitam još, a u vezi sa projektom Čista Srbija, tiče se kragujevačkog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Ono što je važno za Kragujevac je da je to jedino javno preduzeće u Srbiji koje je angažovano na ovom projektu. Apsolutno, to je deo našeg projekta, oni su ljudi koji nam daju veliku podršku. Ovo je jedan hibridni projekat gde vlada investira u lokalnu komunalnu mrežu, onda to predaje lokalnim komunalnim preduzećima da to time upravljaju. Mislim, mi smo ušli u ovu priču da bi rešili jedan veliki problem na teritoriji cele države. Da izgradimo kanalizaciju, da izgradimo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, ne u Kragujevcu samo. Mi smo ušli u oko 80 lokalnih samouprava na teritoriji cele države da to reši. Koliko je do sada urađeno? Do sada mi smo pokrenuli otprilike oko 40 km, je ceo projekat. Počeli smo pre par meseci, do sada smo završili, čini mi se, 7-8 km. Cilj je da se završi sve za godinu i po dana kada pričamo o kanalizacionoj mreži, da se još za godinu dana posle izgradi postrojenje, da za godinu dana krenu dalje radovi. Nam je plan da izgradimo još 200 km kanalizacione mreže, da u Kragujevcu rešimo pitanje kanalizacije, da 80% grada bude pokriveno kanalizacijonom mrežom, da septičke jame postanu prošlost, da otpadne vode koje se izlivaju u reke postanu prošlost. To je naš cilj. Mi ka tome idemo i ja se nadam da to ljudi mogu da vide. Severna obilaznica, vraćam se samo na nju, pomenuli ste i olako smo prešli preko novog industrijskog kompleksa. Pa to je smisao. Ako mi dozvolite, mi pa kao vlada, kad ulazimo u kapitalne projekte, mi ulazimo da bi razvijeli novu ekonomiju, da bi razvijeli, da bi došle nove kompanije, da bi postojeće kompanije imale bolji kvalitet. Pun smisao tog projekta, ne samo severne obilaznice, nego i Gružanskog koridora, će biti ako mi dovedemo nove fabrike, ako plate porastu, ako konkurencija na tržištu rada bude veća, ako se stvore kvalitetni poslovi, plaćeni, zahtevni. Imajte na umu da naš cilj nije da naše ljudi rade kao prosta radna snaga. Znate, ako vi pogledate u Nemačkoj na nekom autoputu radove, vi ne možete da vidite baš Nemce da rade kao prosta radna snaga. Zašto bi mi to želeli za naše ljude? Mi želimo da naši ljudi budu glavni inženjeri, vođe projekata, da budu glavni majstori, vođe timova, da imaju najbolje i najplaćenije poslove. To je naš cilj. Ka tome mi idemo da industrijski sektor bude sektor koji donosi velike prihode. Sad o tome možemo polako da pričamo i da uključujemo kada smo oborili nezaposlenost. Da smo o ovome pričali pre 10 godina, ljudi bi mislili da smo ludi. Da smo o ekološkim projektima pričali pre 5 godina, ljudi bi se smijali. Sada ove teme dolaze na red, kao i lokalna infrastruktura, kao i lokalni putevi, i nema sumnje, mi moramo da pojačamo te investicije. Znate kako, posao političara nije da nešto uradi i kaže to je to, nego da razvija društvo, da gradi društvo, da gradi infrastrukturu, da našu zemlju podižemo na lestvici razvijenih zemalja. Naš cilj je da Srbija stane rame uz rame sa Poljskom, sa Češkom, sa Slovačkom, sa Mađarskom, da mi budemo na tom nivou. Nismo mi loši od njih, mi imamo bolju radnu snagu, edukovanije stanovništvo. Mi ćemo to uspeti, vidite kakve korake pravimo. To su koraci koji su najveći u Evropi. Mi smo zaista vodeća zemlja u Evropi u ovom trenutku ako gledamo razvoj. Da se razumemo, ne pričam ja da mi stižemo Nemačku, Austriju, Švajcarsku, to bi bilo zaista smešno. Ali da pravimo velike korake, ja mislim da je to potpuno nesporno. Što se tiče severne obilaznice, znamo da će se ona graditi po fazama, tako je najavljeno. U prvoj dužina od 5 km, u drugoj 17. Koliko će trajati radovi i da li se zna kolika je vrednost? Tako je. Nama je plan da mi krenemo kraje maja da gradimo, da završimo do kraja 2023. Vrednost, prva procenjena vrednost, zato smo malo zakasnili, da budem potpuno, mislim, zakasnili. Ti rokovi od mjesec, dva dana neće biti. Bilo prolongiranje rokova, nego jednostavno cenu koju smo dobili od izvođača je bila izuzetno visoka. Kao što je to predsednik i napomenuo, to nas je vratilo mjesec dana unazad. Brzo ćemo to rešiti. Mi imamo nekoliko aspekata kad radimo ovaj posao. Jedan je da obezbedimo najkvalitetniju infrastrukturu po najmodernijim evropskim standardima. Drugo je da obezbedimo najjeftiniju, odnosno cenovno najoptimalniju investiciju. Te dve stvari moraju da se susretnu. Ne može investicija da probije rokove u startu. Neopravdano.
Mi smo morali da vratimo priču, jako to nismo želeli, ali ubeđen sam da ćemo u novoj fazi dobiti bolju cenu i da ćemo radove krenuti za mjesec dana. Ono što je dobro je da eksproprijaciju privodimo kraju na prvih 5 km. Ono što je dobro da projekat privodimo kraju. Da, to su osnovne stvari zbog kojih često kasne projekti. A sa izvođačima ćemo se mi, ako ne dogovoriti, prekinuti i uzeti druge izvođače. Mi smo ipak država, sa državom nema igre. Rekli smo dakle da je severna obilaznica važna za privredni razvoj Kragujevca jer će duž njene trase biti formirane nove industrijske zone. Iako ovaj projekat ne spada u grupu ekoloških, ima tu zelenu crtu jer će izmeštanjem teretnog saobraćaja iz centra grada kvalitet vazduha biti znatno bolji. A kakvu će korist od severne obilaznice koja se spaja sa Gružanskim koridorom imati putnici u drumskom saobraćaju? Pa tako je, teško je pričati kod oko velikih projekata koliko će korist imati, na primjer, ne znam, žitelji Cvetojevca, Opornice, gde prolazi obilaznica. Ovaj projekat mora da donese mnogo benefita za ceo grad Kragujevac. Moramo da izmestimo tranzitni saobraćaj. Kad izmestite tranzitni saobraćaj, imate mnogo bolju emisiju CO2, odnosno mnogo manju emisiju, znači mnogo manje zagađenja. Imate mogućnost da urbanistički razvijate grad na drugačiji način. Gradske ulice treba da budu rezervisane za automobile koji cirkuliš u okviru grada. Ako vi ceo tranzitni saobraćaj morate da provučete kroz centar grada, to bitno umanjuje kvalitet u saobraćajnom smislu i ekološkom smislu, a naravno da onda trpi ekonomija. Tako da je obilaznica oko Kragujevca, severna obilaznica oko Kragujevca mora i bit će najsavremenija saobraćajnica sa najvišim standardima, omogućit će značajno rasterećenje saobraćaja u centru grada, omogućit će ekološki bolje uslove za sve građane u Kragujevcu, omogućit će razvoj ekonomije da se nove industrijske zone pojave na periferiji. To je ono što je naša dužnost. Iskreno budem, to je takođe jedan od mojih prioriteta. Ja sam pokušao i uložio sam dosta energije da afirmišem projekte koji izmeštaju tranzitni saobraćaj iz gradova. Naravno, prioritet su bili autoputevi i brze saobraćajnice. Sada već moramo da razmišljamo kako da podignemo kvalitet života, kvalitet privrede, kvalitet ekološkog standarda, brzinu saobraćaja. To možemo samo ako izmestimo tranzitni saobraćaj iz centra. Nema šta da traži tranzitni saobraćaj kroz centar grada. Mi to moramo da rešimo. To su moderni gradovi, to su savremeni gradovi i tek tada i u urbanističkom smislu možete da planirate razvoj grada. Kada vi nemate hiljade i hiljade automobila teretnog saobraćaja da prolaze u uži ili širi centar grada. I severna obilaznica i Gružanski koridor su projekti od nacionalnog značaja. Kada je reč o Gružanskom koridoru, dokle se tu stiglo i šta je do sada urađeno? Apsolutno, i severna obilaznica i Gružanski koridor. Ja nekako taj projekat vidim jedinstveno, da budem potpuno objektivan. To je projekat od najvećeg značaja za grad Kragujevac, bez ikakve sumlje. Ali nije to jedini državni projekat. Gradnja stanova sa službe bezbednosti. I gradnja industrijske zone, i gradnja ove pruge Sobovica, Lužnica. To su sve od državnog projekata gde vlada direktno, odnosno u ovom slučaju moje ministarstvo, sprovodi. Gradnja velike deponije. To je također projekat koji vlada direktno investira, odnosno moje ministarstvo. Gružanski koridor je nastavak ove priče i nastavak severne obilaznice. Znamo je cilj da prvo započnemo u severnu obilaznicu koju smo brendirali, koju smo rekli da ćemo krenuti, da razvijemo u ovoj godini radove na nekoliko pozicija, da nemamo na jednom mestu samo građevinske radove, znači cilj nam je da razvijemo iz više faza, a onda u 2023. polako da krenemo i dole ka Gruži da razvijamo taj projekat. Kako bi do 2025. i 2026. nemojte me držati sad za reč, jer nisu projekti u Gružanskom koridoru još do kraja završeni, mi imali tu saobraćajnicu puštenu i kako bi to zaista promenilo perspektivu saobraćajne komunikacije u Šumadiji. To je Evropska unija. Znate, Evropska unija nisu samo standardi o kojima se priča i filozofira. To je podizanje standarda života, podizanje standarda infrastrukture, podizanje standarda saobraćaja. I nemojte da imate nikakvu sumnju da ćemo mi u narednim godinama to završiti. Kao i ovu kanalizaciju, kao i prugu, kao i to da će ovdje doći još velike kompanije koje se bave železnicom. A železnica je tehnološki jako zahtevna industrija i to je naš cilj.
Još jedna saobraćajnica važna za Kragujevac je Šumadijski koridor Vožd Karađorđe. Projektanti su nedavno odabrani. Kada će početi radovi? Vožd Karađorđe je ogromna saobraćajnica koja prolazi kroz celu Srbiju, pa tamo se završava, kroz celu Šumadiju, pa se završava u Boru. Mi smo izabrali projektante, radimo prostorni plan. Realno je da projekte završimo do kraja ove godine. Realno je da izaberemo podizvođača tamo negde 2023. U ovo vreme, recimo, za godinu dana. Tako da, ja mislim da su realni rokovi da mi krenemo da gradimo taj autoput na proleće 2023. Da li u martu, da li u aprilu, ja nisam siguran, ali svakako da je to jedan od prioriteta. Za početak moramo da izgradimo ovu severnu obilaznicu, moramo da izgradimo Gružanski koridor i intenzivno radimo na projektnoj dokumentaciji, jer Vožd Karađorđe je projekat koji je jako zahtevan, jako skup. Jako puno lokalnih tačaka koje pokriva. Jako je zahtevna projektna procedura i projektni zadatak koji je dat tim ljudima i mi jednostavno ne smemo da se igramo sa time. Jer svaka greška može jako skupo da nas košta. I da li bolje je, po mom mišljenju, da počnemo u martu sledeće godine, nego da na prečac odradimo projektnu dokumentaciju da bismo počeli u novembru ili decembru. Pravo vreme za Vožd Karađorđe mart sledeće godine. Građevinska industrija u Srbiji u poslednjih 5 godina beleži rast i jedna je od retkih grana koje odolevaju pandemijskim uslovima. Šta je razlog tome? Mi imamo danas na teritoriji Republike Srbije više od 100.000 aktivnih gradilišta. Ja sam juče bio u Loznici i nisam prosto mogao da verujem koliko je gradilišta u tom jednom gradu otvoreno. Znate, mi smo jako puno investirali u to da se podigne građevinska industrija koja je nosilac razvoja. Znate, kad vi imate tako jaku ekonomiju i privatni investitori traže prilike i investiraju i to svi ljudi mogu da vide, imajte samo na umu. Obratite pažnju, da ne dajem ja ne znam kakve podatke, neka ljudi to vide, a mislim da svi danas to mogu da vide, koliko su plate porasle u građevinskom sektoru prethodnih nekoliko godina. Koliko je inženjera došlo u Srbiju, odnosno vratilo se u svoju zemlju da nađu ovde posao. Ja znam na brzoj pruzi od Beograda do Novog Sada, mi smo imali 30-40 inženjera koji su iz Austrije, Nemačke, Švajcarske došli ovde da sprovedu taj projekat koji je najveći projekat u istoriji železnice. Najkvalitetnija železnička infrastruktura u istočnoj Evropi. Dva najveće grada u Republici Srbiji spojena su vozom od 200 km na sat. Koliko ljudi danas razmišlja ili se vraća ponovo u svoju zemlju? Ja naravno ne želim da kažem da su plate danas u Srbiji iste kao u Nemačkoj, to bi bilo zaista neozbiljno, ali da plate značajno rastu, da su troškovi života i dalje mnogo manji, da je perspektiva života u svojoj zemlji mnogo bolja nego u nekim drugim zemljama, to su činjenice. To mi danas imamo i neki ljudi, naročito oni koji imaju manjak odgovornosti, pričaju o tome da nama strane kompanije uzimaju posao. Ja mogu samo da im odgovorim na jedan način. Mi danas nemamo parkiran ni jedan građevinski kamion, ni jednu građevinsku mašinu. Mi danas imamo potrebu za dodatnom radnom snagom. Kod nas je danas došao ogroman broj ljudi iz celog regiona. Kod nas danas rade i Turci, i Kinezi, i ljudi iz Indije. Kod nas mi oni nalaze posao, mi smo otvorena ekonomija. Naravno, ne želimo da to bude po cenu naših radnika. To se i dešava na terenu. Naši radnici imaju jako puno posla. Mi nemamo praktično nezaposlene ljude u građevinskom sektoru. A ako želimo da izgradimo sve ove projekte, u relativno kratkom vremenskom periodu, nekoliko godina, nama treba podrška u svim ovim građevinskim radnicima. I ja mislim, a to i naravno podaci pokazuju, kada pokazuju koliki je rast građevinarstva kao udelu u brutodruštvenom proizvodu, oni apsolutno vodeći sektor, njima apsolutno najveći rast i to je ono što nosi ekonomiju ove zemlje. Kako se odvija legalizacija nezakonito izgrađenih objekata u Srbiji i dokle se stiglo sa tim? Tako je, mi smo 2015. doneli jedan dosta dobar zakon. Da se ozakone ti objekti, do danas smo rešili malo više od 30%, plan je da se legalizacija, odnosno ozakonjenje, završi do 2023. godine. Mi pomno pratimo kako taj posao ide, cilj nam je da ga dodatno ubrzamo, verovatno ćemo intervenisati u zakonsku legislativu u narednom periodu, ali pozivam i ljudi da pokažu malo i ličnu inicijativu. Ko koči, birokratija ili ljudi?
Znate kako, kada postoji problem, obično je dvoje ljudi uključeno. Ja ne opravdavam birokratiju, ne želim da se dodvoravam građanima. Ali molim građane da dodatno razmisle i podrže državu svoju i zakone, objekte. Time će dobiti veću vrednost svog kapitala. Time će u pravom smislu te reči biti svoj na svome. Zakon nije loš. I zato, bez obzira što naravno svaka administracija ima određene probleme, svi znamo, ne treba sada da to ignorišemo, ali ako mogu da dam sebi za pravo, da zamolim ljude da ulože dodatnu energiju, da ozakone svoje objekte, čak i ako misle da im to nije važno, to je uvek važno, to je njihova imovina, da time će pomoći državi da reši jedan problem sa kojim se ona nosi nekoliko decenija. Mi smo od 95. praktično stalno u nekim procesima legalizacije. To zaista otežava pravni život, imovinsko-pravni život ove države. Mi moramo to da rešimo i nećemo odustati od roka od 2023. godine. Član ste predsjedništva Srpske napredne stranke, od 2020. godine ste ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Gde vidite sebe u budućoj vladi Srbije i kakve su vaše političke ambicije? Opet mogu da kažem, ili o tome stalno razmišljam, pogledajte koliko smo toga uradili. Koliko smo promenili zemlju, koliko smo promenili perspektivu, koliko čini mi se da smo ljude pomalo promenili, ako smijem to da kažem, vratili smo optimizam, ljudi se više bore za sebe, imamo više direktnih stranih investicija nego sve o zemlje zajedno, sačuvali smo nacionalno dostojanstvo. Da ne zaboravim, mi smo jedina država u Evropi koja nije uvela sankcije Ruskoj Federaciji. Stup smo za ceo Balkan, gradimo 10 autoputeva i brzih saobraćajnica i tako dalje i tako dalje. Gradimo najmoderniju prugu u istočnoj Evropi. Zašto se ovo priča? Ova politika je jedan veliki poziv. Ovo je jedan veliki zadatak. Ovo je jedan veliki cilj. I u tom smislu moj položaj zaista nije bitan. Zaista nije bitan. Važno je da se ova politika održi, da se ona očuva. Da mi nastavimo da je sprovodimo, da nastavimo da bismo podigli značajno plate i penzije u narednom periodu, da bi izgradili ovu infrastrukturu. To je suština. Ja ću zaista ostati posvećen i daću sve od sebe da se ova politika nastavi, a na kom položaju ću biti, to zaista smatram da nije toliko bitno. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za naše gledalce. Hvala vama. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Kragujevac.